Pre tačno mjesec dana navršilo se godinu dana od kako je u javnosti kao bomba odjeknula vest da je Jelena Krleuša navodno u tajnoj vezi sa Ognjenom Vranješom. Fudbaler do sad nijednom nije dao intervju o njihovom odnosu, a to se dešava evo sada po prvi put. Na početku razgovora Vranješ je upitan da li se kaje. Naravno da se kajem. Sramota me što sam takvu osobu upoznavao. Vreme ne možemo da vratimo, ali makar možemo pojedine ljude da izbrišemo iz života, kaže fudbaler. Šta se tačno dogodilo između vas i Krleuše? Od ljubavi do mržnje linija je tanka, a pošto više nema linije, onda je sve jasno. Šta misliš o Dušku Tošiću? Divim se tom čoveku, kad je uspeo sve ove godine da izdrži sa tom ženom. Veliki naklon, kaže Vranješ. Šta ti se najviše dopalo kod Jelene, pa ste odlučili da uplovite u tajnu vezu? Kako sprema pasulj sa svinjskim rebarcima? Šalu na stranu. To što je slatko lagala, a ja sam bio jako povodljiv i verovao sam joj svaku reč, dok na kraju nisam progledao i video sa kakvom osobom zapravo imam posla. Da li bi volao da se vidiš sa Jelenom i šta bi joj rekao? Nema potrebe za susretom, ima ona sa kim se viđa. Zašto si odustao od tužbe protiv Krleuše? Vidjeli ste kako poštuje sud, a ja nemam vremena za te budalaštine i da se sa njom ganjam 5 godina. Ona je svoj život posvetila sudovima i tužbama. S druge strane, za šta ona mene da tuži? Dobila je reklamu kako neće dobiti za 14 života. Treba da mi zahvali jer je cena nastupa skočila, rekao je Vranješ.